Dragi gledalci, vi gledate You Planet televiziju, a ova emisija se zove You Magazine. Ovoga puta upoznaćemo jednog pravog, rasnog, ravnozemljaša koji ima umetničko ime Nino Astral, a ima preko 100.000 pratilaca na TikToku. Zove se Bojan Paunović i rodom je iz mog kraja, iz Golupca. Zdravo! Tako je, zdravo. Hvala na pozivu Pile i na finoj najavi. Jesi ti Golupčanin? Da, može se tako reći. Gde je najširi Dunav? Kod Golupca. Izgleda kao more, kao da smo na moru. 6,5 km. Tako je. Dobro, lepo. Golubac, Golubački grad. Da, ja, prelep je i uložilo se i novca sad tu. Evropa, 6-7 miliona eura. I nadam se da će još novca tu da ulože. Pa Manastir Tumane. Manastir Tumane, novi ostrog. Da. Napraviše haos od njega. Tako je, tako je, tako je. Znači, to je tvoj rodni kraj. Da, da. A do kad si živeo u Golupcu? Do pre 12-13 godina. I onda kako ide tvoj život? Šta si upisao, neku školu? Da, bio sam dole u gimnaziju u Velikom Gradištu. Onda sam došao ovde, hteo da nastavim tu gimnaziju. Međutim, morao sam istovremeno i u školu i na kurs nemačkog jezika i sve je to bilo previše, pogotovo u tom periodu kada imaš 16-17 godina, kada te zanimaju mnogo neke druge stvari i kada prolaziš kroz celo to ludilo, pa sam onda prešao u turističku, završio, radio dugo kao, kako kažu, vođa smene na recepciju u jednom finom hotelu. I onda kada je došla cela ova priča oko ove bolesti koja je bila i sve te gluposti, iskoristio sam priliku da pređem u drugu firmu i super je. Umeđu vremenu sam završavao i razne neke kurseve za prodaju, ovo, ono, istraživao, učio i sve je super. A odakle je ljubav teško za ovu novu, savremenu, modernu geografiju? Uf, pa ne bih se složio da je to moderna, savremena geografija, to je ona prava, istinita, koja piše u svim svetim spisima koji opisuju, znači, od vedskih spisa pa do Biblije i sve do pre, da kažemo, ajde, nekih 100 godina kada su okrenuli celu priču potpuno i kada je prestalo po školama da se uči, prestala da se uči istina o našoj pravoj kosmologiji koja nas budi, koja nas ohrabruje i kada su nam nametnuli tu ateističku Big Bang jezuitsku luciferijansku kosmologiju koja nas uči da smo nebitni miševi nastali od majmuna na nekoj vrtećoj kugli koja, eto, tako bez nekog smisla lebdi kroz neki kosmos i koja, eto, slučajno tu ima života zato što smo se slučajno našli pored sunca, ali ima još milijarde i milijarde takvih tački koje slučajno nisu pored neke zvezde pa zbog toga tamo nema života i razvalili su nas duhovno. Išlo je to korak po korak, ali pričat ćemo o tome. Vraćamo se na početak. Da, vraćamo. Evo, kamera na mene. Vidi ovako. Ja sam u školi učio da je ovo zemljina kugla koja se okreće oko sebe i ovako se okreće oko sunca, sunce je ovde i ujedno se oko nje okreće mesec. Znači, ja sam koji učio... Koji se ne okreće oko svoje ovako, ose? Ovako, znači, zemlja je nagnuta malo, ovako iskrivljena. I to, čak su morali da izmisle da se i, krivi tako na stranu. Sklapali da li je ovo po tebi logično i da li je ovo istina? Ne, mislim, to svako ko razmisli otvorenog uma bez te indoktrinacije koja nam je nametnuta kroz školstvo jezuitsko, svi znaju i osjećaju da se zemlja ne kreće, vide da se sve vrti iznad nas, konstalacije zvezda na nebu su hiljadama godina iste, zato i postoji zodijak. Znači, kada bi to sve bio neki haos, kada bi svi leteli, znači, zemlja oko svoje ose, pa oko sunca, pa sa suncem još u nekom nepoznatom pravcu, nijedan dan ne bi zvezde bile iste na nebu. Međutim, zvezde su uvek iste i jedina nepomična zvezda nalazi se tačno iznad centra naše zemlje. Daj, to je pokaži Severnjača. Tvoju mapu. Slobodno, slobodno. Da. Ovo je mapa ravne zemlje. Zemlja je sa ove gornje strane gde mi živimo, po mnogima koji su sada ravnozemljaši, u stvari jedna
ploča ili kako bi rekli? Nije ploča, nije ona, znači ploča. Zemlja nije ploča, to je isto ubačeno kao laž od kontrolisane opozicije kako bi te odbilo od te teme. Jer samo kad čuješ ploča zvuči loše. Znači, zemlja je ravna, ali nije ploča. Mi ne znamo šta je ispod zemlje i mi ne znamo šta je iznad Antarktičkog kruga. Znači, tu se spekuliše. Mi smo bušili zemlju do 12.000 metara. Da. I dolazili smo do... Tako. Nije više moglo, znači ni jedna aparatura, ni jedna mašina nije mogla dublje od toga više da ide. Znači zemlja može da bude kao krompir, kao može da ima dole debelinu neku. Ili ne mora da znači da postoji ispod. Znači mi smo toliko naučeni da razmišljamo materijalno da mi mislimo da sunce mora da bude kugla. A je sunce kugla? Ne, ne znamo. Znači, NASA u svojim dokumentima opisuje sunce kao disk. To može čovjek sam da nađe te ima dokumente. Ima na internetu? Ima. Kod njih, na zvaničnom sajtu? Da, na zvaničnom nacionalnom. To mi vidimo kao disk, ali ne mora da znači da je to lopta neka. Znači, mi smo tako pogrešno smo učeni. Što se tiče dubine, ne mora da znači da postoji ispod. Ali naš um ne može to da dopre do toga. A kako kad su pušili s cevima? Pa do 12, ali koliko god dole da idu još, mi ne moramo da tvrdimo da će proći, da će probiti i da će pasti. Da. Razumeš? Nebitno. Samo jednu stvar isto jako mi je važno da kažem. Ja sam tebe gledao na TikToku mnogo pre ove naše sada emisije i mnogo pre ovog gostovanja koje si imao. Jer ja tako gledam taj TikTok koji sva deca i onda mi iskočiš ti. Imaš jako zanimljive teze. Međutim, moram reći da si u jednom intervjuu rekao da si ti isto bio pripadnik normalne geografije i da si do skoro, do pre ne znam koliko godina, isto mislio da je zemlja okrugla kako smo učeni u školi. I kako je došlo do tog preokreta? Pa kao i svi mi, znači ti prvo kada odeš u vrtić čekate globus na stolu, pa onda svi ti filmovi Star Wars, letenje kroz kosmos, sve te laži koje nam pričaju, ti nemaš drugi izbor nego da veruješ u to, jer ti ne znaš, ti veruješ. Tako se radi taj mind control. I onda kada vidiš kako je sve laž od početka do kraja, kada vidiš šta su nam radili, na primjer ovo sad sa ovom koronom i kako je to prošlo i odmah se nastavilo kao na neki rat, pa onda kad vidite kako su Ameri sami sebi, na primjer, srušili kule bliznakinje da bi optužili one Arape tamo, pa kad vidite da oni koji kažu da se bore protiv... A ko to onda radi? Ko su ti oni? A to je stalno pitanje. To može najbolje da se kaže, pa oni koje ne vidimo na televiziji. Znači, ovo što mi mislimo, Amerika protiv Rusije, levo, desno, to je sve show za nas. Već vladaju, znači, cionisti, već su ti globalisti na vlasti. Znači, nema dve strane. Jedina opozicija smo mi, ljudi, koji ne žele da prihvate taj sistem. Ali, da, ovde kao na zemlji dole, oni ratuju jedni protiv drugih, a svi se zajedno drže Antarktičkog sporazuma, da ne smije da se preleti. Šta znači i pokaži? Antarktički sporazum kaže da ne može da se ide na Antarktik, koji se, na primjer, kako smo mi učili u geografiji, nalazi ovde dole ispod. Da, to je lažno. Evo, ovo je Antarktik, po našem učenju. Da. A ovo gore je Severni pol i Arktik. Da, dobro. E sad, evo ova tvoja sad mapa, koju ćeš da pokažeš, evo viš kako izgleda, još malo sija sad, malo iskada, e tako, e tako. Ajde, pričaj nam. Šta je to crveno oko zemlje? To je ništa tu, znači piše 24 sata, pošto je suncu potrebno 24 sata da napravi jedan krug iznad naše zemlje. Po tome je i pravljen sat. To izgleda kao sat. Znači po tome kako se sunce kreće iznad zemlje i potrebno je 24 sata. Sat, naravno, mora dva kruga da obrne kako bi se dan završio. S time što se sunce u toku godine kreće ka centru zemlje i ka rubu, znači ka Antarktiku. Pa onda imamo šest meseci, onu pojavu da je šest meseci dan, na primjer, na Arktiku, kada je sunce blizu non stop. Pa onda kako se udaljava, imamo tu šest meseci noć. Hoćeš da kažeš i tako se menjaju godišnje doba. Da se sunce okreće oko nas? Da. Znači, zemlja je dole. Jao, Bože, nas će neko da prebije. Nek dođu, slobodno. Ovo je suva istina. Čekaj, stani malo. Kako je dan i noć onda? Pa kažem. Mi smo učeni, znači ovako, ide ovo, pa oko ovo. I kada sunce, mi se okrećemo i kad se okrećemo ovako i mi dok se okrenemo za 24 sata, noć pa dan. Pazi ovo, kad bi to bila istina, za šest meseci dan i noć bi zamenili mesta. Znači, tamo gde je dan...
Sada, za 6 meseci bi tu bio noć. Međutim, mi uvek imamo isto. Dan, noć, dan, noć, dan, noć. S time što se menja sat, mada i to će sada ukinu, zato što se sunce kreće i ka Antarktiku i ka centru, pa se onda malo menja to. Ali uglavnom da, sunce je mnogo bliže i mnogo manje nego što nas lažu. Što oni kažu da je 150 miliona kilometara udaljeno, što je totalna glupost. Znači, sunce je mnogo bliže i mnogo manje i, znači, kreće se iznad zemlje, po tome i pravljen sat, kao što sam i rekao. A šta je sa mesecom? Mesec isto, znači... Da se mesec okreće oko nas? Da, da, ne, isto kao i sunce. On isto tako ide u krug? Da, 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 mesec i sunce idu u krug. Je li mesec okrugao, loptast? Ne možemo da kažemo da je loptast, nije loptast. Jesu bili Amerikanci na mesecu? Ne, nikad. A Rusi? Niko, nikad. Ali to je najjače zašto kada su Amerikanci slagali da su bili na mesecu i tako to, Rusi su mogli da kažu ne, ovo je laž, evo vam svi dokazi, pošto danas imamo sve dokaze za to da je to laž. I crno na belo. Ali ne, oko tih stvari se drže zajedno. Jer ovo, istina o zemlji, im ruši ceo sistem. Ovo ruši ceo sistem. Ovo, zvanična kosmologija globusa, je izvor velike većine strahova na ovom svetu. Velike većine. Pa se plašimo nekog lažnog globalnog zagrevanja, pa se plašimo da smo prenaseljeni, pa se plašimo da će nestati resursi na zemlji. To da smo prenaseljeni je čista glupost, zato što na područje površine jedne Istre, na 3 čoveka po kvadratnom metru, može da stanu svih 8,5 milijardi ljudi. Sve je laž od početka do kraja. Znači, pelene se više prodaju za penzionere nego za malu decu. Penzija je sve niža i niža jer nema dece koja će da rade za te penzionere. Sve firme traže radnike i jednostavno sve je manje i manje ljudi. Dobro, kako onda objašnjamo? Kada letimo avionom, znači vidimo samo brda, livade, doline, ne vidiš samo ljude i kuće. Znači, zemlja je... Nama su rekli da je zakrivljeno zemlje takva da kad letiš avionom na ne znam koliko kilometara moraš da se saviješ. Moraš da... Recimo, kad ide brod morem, onda u daljini on na zakrivljenost zemlje ode i ti ga više ne vidiš. To sam više puta objašnjavao i demonstrirao. Znači, oni kažu da na nivou mora, a nivo je jedan od sinonima za ravan, zato što je zemlja ravna. Da, kaže se vodoravno. Da, zato što voda nikada ne može da se krivi. Znači, voda uvek traži svoj nivo, zato i koristimo vaservagu i sve. Znači, ne postoji jednom demonstrirano da voda može da se krivi. Oni su morali da izmisle lažnu gravitaciju, koja ne postoji, kako bi im se uklopila cela ta priča. A kako ne postoji gledajte ove naočare? Vidi. Čekaj. Kako padaju ove naočare? Zato što imaju masu i zato što su gušće od vazduha. Mehur u vodi ide na gore. Helijumski balon, na njega ne deluje gravitacija, on ide gore. Samo zato što je gustina manja. U boga ti jeste. Znači, nije potrebna gravitacija. Gravitaciju su morali da izmisle Isaac Newton, koga masonerija svojata i dan danas. Znači, ako odete na oficijalnu stranicu zvaničnu masonerije i googlate Isaac Newton, oni kažu da, naš čovek, sve. Oni su morali da izmisle to kako bi im se uklopila priča da ovi u Australiji stoje naopako, da ne spadnu. Samo moment. I kako se voda ne prospe sa te kugle. Kako se ne prospe? Pa ne, pa zato su morali da smisle. Drži je zato što je antarktički zid okolo i svaka voda, znači treba da ima kontejner. Znači voda je u ovoj čaši zato što postoji čaša oko nje. Tako može da se opiše, znači antarktički zid i voda koja je ravna i koju antarktički zid drži tu gde je. To sa nestankom brodova posle 5 kilometara, ako uzmete zoom, neke kamere ili dvogled, recimo, teleskop, vi kako zoomirate, vi ponovo vraćate izgled. On je vidljiv u stvari. Ponovo je vidljiv, da. To samo deluje kao da ide na dole, tako zalazi i naše sunce. Znači, ti kad gledaš sunce... Ali ono nestane jednog trenutka. Pa nestane zato što se udalji, a ti na putu imaš brda, imaš oblake, imaš vlažnost vazduha, ali koliko god ti kamera dozvoljava da ga zoomiraš, ti vidiš kako se sunce opet diže iznad horizonta. Znaš ono kad gledaš oblake sa strane iznad brda nekog? Oni izgledaju kao da su spojeni sa tim brdom. Znači kao da su na dole, ali ti kad bi otišao na to brdo i gledao gore, oni bi opet bili gore. Znači to samo naše oko, to je perspektiva kako mi vidimo. Tako da u pustinjama, na primjer, gde je vlažnost vazduha niska i gde je ravno, može tačno da se vidi kako se sunce udaljava, a ne ide iza neke krivine.
Znači, mogu ljudi da kucaju, evo i na YouTube-u, Sunset in the Desert, zalazak sunca u pustinji, i pogledajte kako sunce tamo izgleda, kako postaje sve manje i manje, ide dalje i dalje. A što bi to neko nama radio? Zašto je potrebno da mi vekovima učimo da je ovaj globus zemlja, a sad odjednom nije zemlja? Zašto je to bitno? Koga briga na kraju krajeva? Pa jedna i glavna, jednom rečju može da se kaže kontrola. Znači, kontrola naših umova, kontrola naših života, kontrola strahom. Jer prvo i osnovno, kada bismo mi znali da smo mi dole, kao što piše i u svim svetim spisima, hoćeš da kažeš da je u Bibliji i u Kuranu i u Talmudu piše da je zemlja ravna. I nepomična. I nepomična. Da, da, znači ravna i nepomična. Fizička ravan, kao što postoji astralna, eterična ravan i tako dalje, mi smo ovde na fizičkoj ravni, na fizičkom nivou postojanja, što nam daje na bitnosti, jer mi znamo da smo mi dole, a da se sve to vrti iznad nas. To je kao kada neki pitaju kao, a što su sunce i mesec okrugli, a zemlja je ravna? Pa to je kao kad me pitaš što je bilijardski sto, a ne bilijardske kugle. Znači, mi smo dole, to se sve vrti iznad nas. Mi nismo neka slučajnost nastala, eto tako slučajno, kroz Big Bang, ali to su nam jezuiti, veliki hrišćani, pod navodnicima, koji bi trebali da se drže Biblije, poturili kao najveću laž zarad kontrole. Piše da je zemlja ravna, nepomična, u više navrata i da. Dobro, proverit ću. Goran Potkonjak je jedan, pre svega, operski pevač, a posle toga i veoma poznati teslijanac, naučnik i čovjek koji se bavi i istraživanjem da li je zemlja ravna ili je okrugla ili je lopta. Čovjek je napravio i jedno, da kažemo, Zoom predavanje sa uključenjima naučnika koji podržavaju i da je zemlja lopta i da je zemlja ravna. To je trajalo danima, ja sam to sve odgledao, jako je bilo zanimljivo. Razmenjivali su se argumenti, bili su doktori nauka iz čitavog sveta našeg porekla, iz Hrvatske, Slovenije, Amerike i tako dalje, i razmenjivala su se mišljenja. Jedni su branili tezu da je zemlja ravna, a drugi su branili tezu da je lopta. Jesi ti to ispratio? Jesam. Da li poštuješ Potkonjaka? Naravno, on je jedna legenda i uvek ga pozdravljam i podržavam i savjetujem ljudima da poslušaju njegov rad. Znači, Goran Potkonjak, Slobodni univerzitet Srbije. Da, svako ko je pogledao u celosti tu debatu može da vidi ko je u pravu. Mada, to je jedna duboka debata, ali mislim da nije čoveku čak ni potrebno toliko duboko da ide da bi shvatio šta se dešava. Znači, rađeni su eksperimenti na reci, kao da vidimo da li vidimo taj laser i to posle 5 km. To uopšte nije toliko ni potrebno, jer koliko god visoko da odemo, mi možemo dalje da vidimo. Znači, ima nešto na internetu isto što se zove računalo za horizont. Horizon Calculator, gde kaže, na primjer, koliko daleko možemo da vidimo sa koje visine. Dobro. Pa, na primjer, na visini od 10 km na kojoj lete komercijalni avioni, mi možemo da vidimo preko 300 km horizont. A taj horizont, koliko god visoko možemo da odemo, se uvek diže u visinu pogleda. I uvek je ravan. I uvek je ravan, ali se, što je bitno, uvek diže u visinu pogleda. Kada bi brodovi nestajali posle 5 km, znači da bi posle 5 km krenula zemlja da se krivi, a ti što bi više išao, morao bi niže i niže da gledaš da bi video taj horizont. Nije moguće da te prati na tu visinu. Kao Bože, zbunio si me sad. Imamo balone, pošto sateliti isto ne postoje. Kako bre sad? To je sad tek... Stani, čekaj da popije malo vode. Ne postoji objekat koji sam od sebe lebdi negde u kosmosu. Gde je leteo prvi kosmonaut Juri Gagarin? On je obišao zemljinu kuglu, je li to tačno? Nije, nije. Pa šta je radio? Zato su ga i ubili posle toga. Šta je radio on? To su, znači, svi ti koji kontrolišu... Kad oni ispale raketu, gde ide ta raketa? Pa, na primjer, NASA konkretno, ona ih lansira u Bermudski trougao. Zato je i stvoren ceo mit oko Bermudskog trougla, pošto se baš tu nalazi. Znači, te rakete, ako gledate kako lete te rakete, ali to ćete teško naći, na primjer, na YouTube-u, jer tamo samo male deliće puštaju, izmontirane skroz. Ali mogu da se nađu, znači, i snimci iz daleka tih raketa, gde se jasno vidi kako idu gore i onda idu na dole. A čekaj, gde lebde oni ljudi u kosmosu? Nigde. To je u studijima. Znači, da.
Trenutno imamo... Stanica Mir, toliko godina postoji, lete gore i gore lebde i jedu onaj, iz onih kesica, onu hranu. Pa to nama, da, ne, ništa to. Znači, ima toliko, obrađivao sam sve te klipove, znači, ima toliko klipova gde se vidi, znači, da vise, na primjer, na nekim sajlama, pa ga ovaj povuče za sajlu, pa ima mnogo, mnogo dokaza da... Jo, čekaj, zbunjuješ me. Trenutno imamo 41 samo aktivnog astronauta. Svi su pripadnici tajnih društva i svi rade na tome da se održi ova laž oko globusa. Ali zašto? Čemu to služi? Zarad kontrole. Da misle da si nastao slučajno od majmuna, da si nebitan, da iznad Antarktika nema ništa, pa ako ti je ovde teško, ne možeš da kažeš, e, znaš šta, ovde već postoje nepodnošljivo, uzimamo i palimo preko. A gde onda leti ovaj Elon Musk, ide na Mars? Elon Musk, on obrađivao sam ga i radio sam više video o njemu, on je jedan od tih figura lutaka na koncu. On je već bio bogat i sve, njegov čale je već imao novac, on je samo postavljen tu kao figura. I čak simbolika koju on pokazuje, pa što je sad X nazvao Twitter i to jer X je jedan od simbola za Saturn, a Saturn je u stvari Satan i to sve, znači, sve to ide mnogo duboko. Ne možemo mi sad u toku jednog razgovora od sat vremena da sve to obradimo. Ne, ja se tu negde... NASA je najveći potrošač helijuma na svetu. To što nazivamo sateliti, kao prvo ima ih mnogo manje nego što pričaju, lupetaju gluposti. I kad gledate te snimke kao iz kosmosa, kao ima 24 sata stream. Pa stave namerno da se vidi kao parče jedno od tog satelita, kao da bi izgledalo uverljivije, a sa strane ne vidimo ništa od onih drugih silnih satelita koji pričaju da postoje i tako dalje. Znači, to su sve... Da li vidi se Zemlja u daljini? Vidi se, CGI izmontirano... Nema to veze sa Zemljom, ne postoji jedna slika Zemlje iz kosmosa, što NASA i priznaje. Što NASA i priznaje. A da ne pričamo o tome... Pa kako je napravljen onaj globus? Ono plavo i okeani i ono? U kompjuteru danas bar imamo tehnologiju za sve to. Ali nije to davno, kad sam išao u školu, nije bio kompjuter. E, pa gledaj te snimke. Imali smo globu 75. Gledaj te snimke. Neka idu ljudi na rumble.com i neka odgledaju dokumentarac, pošto na YouTube-u nije dozvoljen. A funny thing happened on the way to the moon. I tu ti je sve objašnjeno. Pa ono kad rade stream, kao predsjednik Amerike priča direktno preko telefona sa njima na mesecu i tako te gluposti. Ma milion dokaza. Svetlo bije iz dva različita pravca. Izjave tih astronauta posle tog sletanja, znači užas. Znači sve je to laž od početka do kraja. Da ne pričamo o tome što su menjali izgovore 100 puta, pa kažu prvo da je Zemlja savršena lopta, pa su onda rekli da je kao jaje. Pa na kraju imamo najpoznatijeg astrofizičara, isto masonskog glumca, Neil deGrasse Tyson, onaj crnac, koji kaže da je Zemlja kruškastog oblika. No, on je radio serijal Kosmos. Pa da, pa on i on im služi kao... Kako kruškast? Figura. Pa tako je, on je sam to izjavio. O Bože, daj ponovo da vidimo ovo tvoje, da vidimo, znači ovako, lupetaju gluposti. Samo da ne bude ocijaj, napravi ovako da se vidi lepo, vidi da se ne vidi ta situacija. E, aj sad ti lepo nama to polako objasni. Znači, po sebi Zemlja je takva. Znači, ona se nalazi sa svim svojim planinama, rekama i tako dalje, u jednoj ravni. Možda. A oko cele Zemlje je led. Pa sad mi ne znamo 100% šta ima preko tog leda. A eto me interesuje. Sećaš se da je gospodin taj neki vojskovođa američki, mislim da se zvao Fogel ili tako nešto. Na engleskom Beard. Beard. Da, Admiral Beard. Jeste. On je 47. godine i 46. godine pokrenuo akciju sa brodovima vojnim da osvoji ovaj dole Antarktika. Pa da istraži šta se tu krije. I onda su ga napali leteći tanjiri koji su izranjali iz zemlje i gađali te njegove brodove. Mnogo je mrtvih bilo i to je zataškano i ne sme da se ide... Da, ali je i to isto više pušteno kao priča da bi se kontaminirala mnogo bitnija stvar koju je on sam izjavio. I imamo snimke toga. A ko šta je izjavio? On je preleteo Antarktik i rekao je da je pronašao... kontinent veličine Amerike preko. Ovako ideš, pokaži u bilo kom pravcu. U kom pravcu je preletao? Ako je Zemlja ravna, kako? Gde je onda letao? On je dole, znači preletao je Antarktik. Od Južne Amerike? Da. Išao je duboko na Antarktik? Jeste, i onda je preletao taj ledeni zid, da kažemo, i naišao je na novi kontinent bez leda.
Ali on je o tome pričao javno i njegova posljednja ekspedicija je bila 46. godine. 47. on umire po čudnim okolnostima, 48. se formira NASA i 49. se odmah potpisuje Antarktički sporazum da više niko ne smije da priđe Antarktiku, koji važi i dan danas i koga se drže sve najveće svetske sile i dan danas. Znači, ti sad ne možeš samostalno da kreneš i da pređeš Antarktik. Može turistički da se ode kao da se gledaju pingvini, ali samo pod velikom pratnjom i na određeno mesto samo. O Bože, šta mi se napriča? Tako da... Zbunio si mi sad skroz. Ne, to je... I ko živi onda u tim kontinentima koji se nalaze dalje od Antarktike? Ne, mogu to da tvrdim. Jesu to onda ti vanzemaljci koji imaju leteće tanjire? Može, moguće. Znači ti leteći tanjiri u stvari ne dolaze iz kosmosa? Ne postoji putovanje kroz kosmos. Znači, kao što Biblija i kaže, postoji svod, firmament na određenoj visini koji ne može da se prođe. Znači, niko ne može... 62. ja mislim, je rađena operacija Fishbowl, gde su gađali raketama gore da vide koliko visoko može da se ide. Pa evo, sada, pre par dana je Elon Musk lansirao kao novu raketu, gde se jasno vidi da je pogodila firmament gore. Pokazat ću ti video posle emisije. I svi mi traže da obradim taj video, mislim da ću danas raditi video na tu temu. Tako da ne postoji putovanje kroz kosmos, to je nama ubačeno samo kroz te filmove, crtane filmove. NASA, Disney je bio u saradnji sa NASA-om, još pre nego što su i probali da idu u kosmos, Disney je izbacio više crtanih filmova kako lete na mesec, jer to se zove predictive programming. Prvo ti puste to kroz medije, filmove, levo, desno, ljudi prime to u svoju podsvest i onda ti mnogo lakše dođu sa tim kao istinom. A to radi i Hollywood? Pa da, naravno, Hollywood je zadužen za to, za predictive programming. O Bože. Za obmanjivanje naroda. Kao što će možda da puste priču oko lažne invazije vanzemaljaca. E sad... Znači, na to nas pripremaju već decenijama. A to će da budu ti? Iza Antarktika? Ne, neće se to stvarno desiti. Nego ovi koji nas... Samo nas plaše. Koji nas kontrolišu ovde... Nas pripremaju na to da nam sutra preko sutra kažu jao, nestalo je puno ljudi, sedite kući, vidimo neka svetla na nebu, a tako će dovesti do jedne svetske vlade. Jer sada svi ovi problemi koje nam pakuju, krize, rade na tome da se stvori ta jedna svetska vlada. Jer to je njihov cilj. Sada kažemo antikristom. Koga njih? Koga njih? Onih koji nas kontrolišu, oni koji nas lažu od početka. A ko nas kontroliše? E, pa ne mogu da tačno da ti kažem. I zašto nas kontrolišu, šta njega briga? Šta radi neki seljak iza Golubca tamo u selu, u dvorište? Ili u Dobri? Ali očigledno i takvi najviše smetaju. Šta ona jadan tamo ore zemlju prevrće? Zato što je samostalan. Zato što je samostalan i može da inspiriše i druge ljude na taj način da budu samostalni. Tako da danas ono šta su radili, ono ubijaju stoku ljudima, optužuju te... Da, to je bilo sad, u Holandiji su ubili krave ili prde. Da, lupetaju gluposti. Čim probaš malo da izađeš iz sistema, čim probaš malo da se izdigneš iz sistema nekog, oni rade sve da te spuste. Otvoriš nekog... Ali ko oni? Ti koji kontroliš u sistem. A ko kontroliš? Ne mogu sad da kažem direktno ime, mislim, ne znam ni ja ko je na vrhu cele te priče. Ali su to ta tajna društva? Pa tajna društva, da, su niži rang, ali ima iznad toga oni što kontrolišu i ta tajna društva. Ali da, evo ima, na primjer, cionisti, ali ne smijemo o njima puno. Nemoj, meni je tema. Da. Sad je to malo rovito. To je baš onako... Da, i teško je. Pa zato, pa ti me pitaš ko kontroliže, ko kontroliže. Jeste, razumijem da je onako... Znači, ti sad ideš brodom i ideš brodom i ti u stvari ne ideš oko kugle zemaljske... Nego u krug. Ovako. Tako je. Znači, svaki kompas pokazuje samo na centar zemlje. Znači, prepoznaje samo sever. Ti sada kada bi krenuo odavde da... letiš u nekom pravcu, tebe bi kompas vuko, znači sever bi ti pokazivao u centru zemlje. Ako bi ti nastavio da ideš pravo, ti gde god da kreneš, naišao bi na Antarktički zid. Čekaj da vidim, daj mi tu mapu, da vidim gde je taj centar zemlje. Pazi, cela ova priča oko ravne zemlje, ova istina, ne bi postojala kada bi oni mogli da dokažu i da urade neki jednostavan test koji bi dokazao da je ovo laž. Ali ne mogu da dokažu jer je istina. Kada bi samo odlučili, vidi, kada bi samo dozvolili da se krene, na primjer, avionom sa ove strane i sa donje strane, pa da vidimo kada će da se sretnu, oni bi mogli da dokažu, ok, kao nemoguće da je Antarktik prsten okolo, ali oni ne mogu to da dokažu. Zato što znaju da bi bila mnogo veća distanca da se obiđe Antarktik.
Pa i kapetan Cook i ovi drugi koji su obišli zemlju na ovaj način opisuju u svojim knjigama Antarktik kao ogroman zid koji se prostire na obe strane, znači u nedogled. O, gospode, Bože, šta si ti meni napravio, zbunio si me skroz. Ovo je divna emisija, bit će jako gledana. Dakle, ovoga puta smo raspravljali o tome da li je zemlja ovo ili je zemlja ovo. I bilo je jako interesantno. Treba da te zaprate ljudi. Dakle, ti si na TikToku pod imenom... Nino Astral. Na YouTubeu sam isto Nino Astral. A moj Instagram je Nino Bangs sa dva Z. I koga ti pratiš i odakle crpiš informacije? Uf, pa razne likove, razne likove. Evo, jedan primjer je Goran Potkonjak, ali ima i knjiga na tu temu i imam dosta stranaca. Ima puno pratilaca tvoje teorije sada u svetu? Jesu to već milioni? Da, da, da. I svakog dana je sve više i više ljudi. Jedini problem tu je da se razbije ta indoktrinacija. Jer ti kad staviš sada tako globus i to, mi smo naučeni da krenemo u tu stranu. Znači, ono globus, pun filmovi, crtani filmovi od detinjstva i tebe vuče to kao, ma mora da je tako. E, kad otvoriš um, kad objektivno sagledaš celu situaciju, vrlo, vrlo lako možeš da shvatiš da je laž sve od početka do kraja i da je zemlja fizički nivo, fizička ravan, da nije nikakva slučajnost i da smo lagani za sve od početka do kraja. Hvala ti puno na ovom razgovoru. Bilo je inspirativno, divno. Svaćemo te kad saznaš nešto novo opet. Ima dosta toga. Ima dosta i bilo mi je jako interesantno. I meni isto. Hvala na pozivu. Bio je ovo Bojan Paunović, ravnozemljaš, mlad momak iz Golupca rodom, koji nam je objašnjavao svoju teoriju. Mi ćemo tu stati i nastaviti i u magazin dalje.